september? Da li je srećan ili nesrećan dan? Ili za koga je srećan, a za koga nesrećan? Za Demokratsku stranku ili Srpsku naprednu stranku? U stvari, koliko je umesno govoriti tu o sreći, a koliko je mnogo više spremljenih političkih dogovora, priprema, obećanja, odluka i svih onih funkcija koje idu uz konstituisanje određene lokalne vlasti. To je tema večerašnjih novih priča, a gost u njima predsjednik gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine, dr. Milan Mitrić. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Dakle, koliko je pitanje sreće, a koliko je već sve sasvim izvesno šta možemo očekivati da će biti izglasano od odluka u petak 13. septembra? Pa ja mislim da u ovom momentu ništa nije izvesno. Otprilike neka pat pozicija, odluka o tome ko će dominirati u vlasti u narednom periodu zavisi od par ljudi. Da li da kažem, nažalost, ne znam, ali tako je jednostavno, tako je pa je tako. Tako je bilo i u Republičkoj skupštini, tako se desilo i u Zrenjaninu, da nekih par ljudi odlučuje o tome ko će preuzeti vlast. Da li je to dobro? Naravno da nije. Ali je prosto neka politička neminovnost i na republičkom, na pokrajinskom naravno ne, ali i na mnogim opštinskim nivoima. Mislim da je ovo samo apsolutni dokaz koliko je zakon koji je omogućio odbornicima da raspolažu svojim mandatima potpuno obesmišljen. Jer sve ovo što se dešava i kod nas i u drugim gradovima je posledica tog sistema. Mislim da je i moralno, i ljudski, i politički korektno da svako ko na odborničkoj listi stane na listu određene stranke, da ostane do kraja mandata lojalan toj stranci i da u principu, ukoliko ima bilo kakva neslaganja sa politikom stranke, što je naše individualno pravo, jednostavno vrati svoj odbornički mandat toj organizaciji koja je iza njega stajala u vreme izbora. Mislim, potpuno bi bilo neozbiljno kada bih ja tvrdio da sam ja svoj odbornički mandat zaslužio time što sam ja kao Milan Mitrić izašao na izbore i osvojio određeni broj glasova. To apsolutno nije tačno. Ja sam dobio određeni broj glasova zato što sam, između ostalog možda što sam to ja, ali mnogo većim procentom time što sam bio na listi, odborničkog listi Lige socijaldemokrata Vojvodine. I hajde sad malo da samo pojasnimo za one koji su se sada uključili. Skupština opštine Kikinda je imala prethodna tri pokušaja da održi sednicu i ona su propala jer nije bilo kvoruma. Predsednica Skupštine opštine upravo iz vaše stranke, Đurđina Jerenkić, i to govori očigledno da većina nije očekivala to. Neko ne bi sazivao sednicu da je očekivao da neće moći da je održi. Dakle, u sva tri maha ste računali na to da imate bar većinu od 20. A to je Demokratska stranka, Liga socijaldemokrate Vojvodine, SPS, LSV, SVM. Da. Znali ste za jednog odbornika Jedinstvene Srbije da vam uskraćuje podršku, jer je on to javno rekao i obrazložio zbog čega njegov stav. Ali da li ste znali, recimo, kada je se treći put desilo to da nemate dovoljno odbornika, da sednica počne sa radom, da će da tog dana na pisarnici Skupštine opštine da se pojavi dopis za sazivanje vanredne sednice sa drugačijim dnevnim redom i da će tu, pored potpisa odbornika Srpske napredne stranke, odbornika DSS-a Jedinstvene Srbije, biti i neko ko je vaš odbornik bio sve do pre nekoliko dana? Pa naravno da su obe sednice bile iznenađenje. Međutim, kad se malo vratimo unazad, ja imam utisak da je možda to jedan jako dobro urađen scenarijo. Osmišljen od strane? Osmišljen, pa ne znam od koga, verovatno od strane Srpske napredne stranke, možda u dogovoru čak sa SPS-om i naravno uz pomoć našeg bivšeg odbornika Radoslava Sivčeva. Mi smo, pre zakazivanja druge sednice, ja sam bukvalno na sat vremena, pre početka sednice, saznao da Radoslav Sivčev neće da dođe na skupštinu, što je bilo više nego očigledno.
Mi smo ga i kontaktirali telefonom, on je rekao da neće da dođe. Još jednom smo sa njim razgovarali, znači bez ikakvih velikih pritisaka, i on je nama otvoreno rekao da ne želi više da bude član Lige socijaldemokrata Vojvodine, da ne želi da bude deo naše odborničke grupe i da prelazi negde. On meni zvanično nije rekao gde prelazi, i ja sam to čuo faktički od gospodina Vukmirice, da on prelazi u Srpsku naprednu stranku. Međutim, razlog za otkazivanje te druge skupštine bio taj da odbornička grupa SPS-a nije htjela da uđe u salu, zato što za Boga odbornička grupa Lige socijaldemokrata Vojvodine nije kompletna. Na sledećoj zakazanoj skupštini, gde je dan pre toga odbornička grupa SPS-a rekla da će prisustovati skupštini i da će i dalje ostati u toj koalicijskoj većini, tog jutra je obavestila predsjednicu skupštine Đurđinu Jerinkić da neće doći na skupštinu i da faktički izlazi iz te koalicijne grupacije. Prema tome, da rezimiramo, jeste problem u jednom našem odborniku koji je otišao u Srpsku naprednu stranku, ali nije problem u Ligi socijaldemokrata Vojvodine. Mi apsolutno bezrezervno ostajemo u ovoj političkoj grupaciji, sa demokratskom strankom kao stožerom te koalicije. A da li je u prethodnih godinu dana, dakle govorim u periodu od posle izbora u maju 2012. pa do danas, i na vašu adresu kao predsednika gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine iz SNS stigao poziv u nekom trenutku da razgovarate, kao što su oni otvoreno rekli da su razgovarali sa SPS-om, sa SVM-om, DSS-om, i svi drugi potvrđivali da su neki razgovori u toku? I to je sve bilo potvrđivano još i u septembru prošle godine? Ne, mi smo prvi put razgovarali početkom jula meseca i mi to nemamo nikakvog razloga da krijemo. Jula 2013. Da, mi pre toga nikada nismo pregovarali sa Srpskom naprednom strankom, i ovo je bio jedan poluzvaničan razgovor u kome sam ja učestvovao kao predsednik gradskog odbora. Moram da kažem da je moment tog razgovora bio, znači početak jula, u vreme kada je potpuno neizvesno bilo šta će se desiti sa odborničkom grupom Demokratske stranke. Znači, pretila je vrlo realna i izvesna opasnost da se taj korpus podeli ili na dva ili na više delova i da mi faktički ostanemo van vlasti zbog podele u Demokratskoj stranci. I mi smo tu bili potpuno jasni. Tog momenta kada se Demokratska stranka konsoliduje, mi smo njihovi koalicijni, bezrezervni i bezuslovni koalicijni partneri. Da li je 13. jul bio datum kada se DS konsolidovao u Kikindi? Izvinite, nisam. Da li je 13. jul? Da. Znači, datum lokalni, od njihovih unutarstranačkih izbora u Kikindi? Mi smo to tako shvatili, nakon toga mi smo imali jedan koalicijni sastanak gde smo potvrdili lojalnost i naših odbornika i njihovih odbornika i shvatili da ta koalicijna većina može i dalje da funkcioniše. Evo, sve do sada. Znači, nismo mi ti koji Liga socijaldemokrata Vojvodine ne kalkuliše. Mi ne čekamo ni 16, ni 20 nečijih odbornika da mi smo se nekom priklonili. Mi ostajemo sa DS-om i u poziciji i u opoziciji. Ovo je u stvari bila kritika Savezu vojvođanskih Mađara sada. Nije to nikakva kritika, to je konstatacija, to je njihov izbor. Ja samo kažem kakav je stav Lige socijaldemokrata Vojvodine. A da li, da li vi mislite da je nemoralno kada neko kaže ko prvi bude imao 20, imaće i 22, ali mi nismo 19 i 20? Ne bih se ja o tome tako izjašnjavao. To je jedan, ja mislim da oni jednostavno imaju veći politički manevarski prostor. Mi kao Liga socijaldemokrata Vojvodine imamo veći manevarski prostor nego pre godinu dana. Znači, mi se u ovom momentu ipak ne podrazumevamo kao koalicijni partner Demokratske stranke. Vi imate situaciju u Somboru od pre nekoliko dana da je Liga socijaldemokrata Vojvodine ušla u koalicijni odnos sa Srpskom naprednom strankom. Međutim, nekoliko nedelja pre toga, Demokratska stranka na lokalu je izbacila Ligu socijaldemokrata Vojvodine iz vlasti u tom istom Somboru. Hoćete kažete, naterali su vaše kolege u Somboru da se priklone SNS-u? Pa ja to tako pretpostavljam. Mislim, to je neki, kako bih rekao, recipročni odnos na lokalu. U isto vreme vi u Pančevu imate DS i SNS u koaliciji na vlasti, a Ligu socijaldemokrata Vojvodine van vlasti. Prema tome, nije sve što je
do pre godinu dana bilo nezamislivo, sada je otprilike zamislivo. Daleko od toga da ja tvrdim da će se to ovde desiti. U ovom momentu Gradski odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine ne može i neće da ni da razgovara, ni da pregovara sa SNS-om. Srpska napredna stranka je nama ukrala odbornika. I sa njima u ovom momentu nema nikakvih pregovora o bilo kakvoj participaciji u vlasti. Da li ste vi mogli u bilo kom trenutku pretpostaviti da će se pribeći tom sredstvu, da vam se jedan čovek otme? Ja nisam mislio da će to se desiti. Mi smo imali dosta pristojan, rekao bih, ljudski i neki poludrugarski odnos u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, ja to nisam mogao ni da pretpostavim. Koliko ste vi kao nisam predsednik da... bliski sa odbornicima? Pa nisam ni previše, nisam ni premalo. Sa nekima se možda više družim, sa nekima manje, ali ja sam sa Radoslavom Sivčevom proveo prethodne 4 godine odborničkog mandata bez ikakvih problema i bez ikakvih trzavica. To je stvar njegovog izbora. A kada stvarno... novine lokalne pišu, pa on je u rodbinskim odnosima sa braćom Blažić, pa je to bilo očekivano da se po toj rođačkoj liniji on prikloni sa NSO? Ja to stvarno ne bih komentarisao, ali mislim to su ako dosta po meni prozaična, ne bih da upotrebim teži izraz, ali besmisleno objašnjenje. I ne bih se osvrtao čak ni na njegove razloge i objašnjenje zbog čega je on izašao iz Lige socijalnog... Ali on ponudio neki valjani razlog? Je li pokušao da vam se opravda? Jeste, ali ja stvarno ne bih da govorim o tim razlozima, jer oni su meni apsolutno... Trivialni. Dakle, izgovoreni čisto da bi se nešto reklo? Ja mislim, tako to meni izgleda. Ja sam rekao da se u ovom slučaju verovatno radi o političkoj korupciji. Ne o političkoj korupciji u smislu podmićivanja. Mi za to stvarno nemamo dokaze i ja to ne pada mi na pamet da to tvrdim. Ali korupcija isto znači leksikografski moralnu iskvarenost. Znači ja bih u tom smislu to definisao kao političku korupciju. A da li je ovde bilo priča o nekim funkcijama? Da li je taj odbornik nekada govorio ja sam sposoban za nešto više, voleo bih da promenim posao u nekom javnom preduzeću, smatram da li ga to može da mi omogući zahvaljujući mom stažu, dugogodišnjem angažmanu. Je li nekada bilo takve priče u smislu nezadovoljstva i željom da se on izbaci u neki viši plan u stranci kao kader? Te da je to tinjalo i sad je neko prosto iskoristio tu šansu jer je to prepoznao. Pa recimo da može da bude i tako, ali ne u smislu, bilo je od njegovog nezadovoljstva i statusom u stranci i statusom možda na nekom profesionalnom planu. Međutim, mi smo inače i na gradskom odboru imali dosta primedbi tog tipa, zbog čega mi ne zapošljavamo za Boga naše članove, zbog čega to SPS tako puno radi, a mi to tako malo radimo. I onda smo čak i na gradskom odboru jasno to nekom većinom preglasali one koji to traže od nas. I zauzeli neki, ne mogu ja da kažem da je to apsolutno rigidan stav, ali jedan određen stav da stranka nije biro za zapošljavanje, da mi takvim zahtjevima nećemo izlaziti u susret po svaku cenu i da je jednostavno to naš stav. Ja mislim da je to ulaganje u budućnost. Ja mislim da su svi ti sva ta stranačka zapošljavanja, kratkoročni uspesi koji su osuđeni na neuspeh u vrlo relativno kratkom vremenskom periodu. Nekad je sa strankom i dobro da ode u poziciju, da napravi malo očišćenje svojih redova od tih preambicioznih i ljudi i koristoljubivih članova. Dakle, da rezimiramo, sada ste potpuno sigurni da Radoslav Sivčev neće menjati stav, da je on odbornik koji podržava SNS od petka 13. i zvanično, da će se pojaviti na sednici? Ja to stvarno ne znam, ja sa njim nisam razgovarao uopšte. Razgovarao sam tog dana pre te skupštine kad me je obavestio da neće doći i još jedno smo nakon toga razgovarali i on je meni u tom momentu rekao da 95% neće biti član stranke, sutradin je vratio člansku kartu i ponovo smo se videli na kratko, ali mislim nikakvih pritisaka nije bilo. Ja opet kažem, to je stvar njegovog izbora i njegove časti. Stvar časti Gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine jeste
da u ovom momentu ne pregovara sa Srpskom naprednom strankom i da apsolutno nije spreman ni za kakvu saradnju sa naprednom strankom. Na početku emisije spomenuli ste primer Zrenjanina. Da. Tamo je vlast konstituisana nakon što je baš jedna odbornica Lige u medijima pisalo je nestala, ne pojavljuje se, ne stupa u kontakt, ne javlja se ni predsedniku, pa je onda odjedanput naprasno došla i prešla u drugi tabor. Jel to u stvari govori da niste imali valjanu kontrolu nad ljudima koji se učlanjuju, kojima ukazujete poverenje? Jel zbog toga govorite da je možda dobro da pročistite redove, da je sad već ovo primer da vam se svuda javljaju neke crvene lampice, članstvo nije lojalno? Pa jeste, apsolutno ste u pravu. Ja ne bežim od toga da i ja kao predsjednik gradskog odbora za ovo što se desilo snosim apsolutno deo odgovornosti. Ja od te odgovornosti ne bežim, ispravan sam, snosim i posljedice te odgovornosti, ništa nije sporno u tom smislu. Znači mi to jednostavno nismo prepoznali. Nismo možda... Ste bili šokirani tog dana? Jesam. Iskreno šokiran? Jesam, jesam. Zaprepašćen? Jesam. A nakon toga sam bio šokiran činjenicom kada sam u toku tog dana, narednog dana saznao da su to mnogi znali, da se to dešava. Ne iz redova Lige socijaldemokrata Vojvodine, nego iz drugih stranaka. Iz SPS-a konkretno. A dan nisu signalizirali. Možda i to nešto govori. Zato kažem, ne bih ja da prejudiciram stvari, ali kad vratim film malo unazad, stvarno mi sve to izgleda na jedan izvanredan scenarij. I onda naravno, posle druge sednice, krivica je prebačena na Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Pa onda nakon otkazivanja treće sednice, opet je Liga socijaldemokrata Vojvodine bila kriva zbog čega je zagboga razgovarala sa Srpskom naprednom strankom. A u isto vreme se je DS maltene bio na kolenima u jednom momentu, mi smo samo čekali i odreagovali na vreme da ne bismo bili zatečeni. Hteli smo da budemo spremni na nepovoljan razvoj situacije. Čim se Demokratska stranka konsolidovala, mi smo njima rekli, mi smo vaši koalicioni partneri i bit ćemo sa vama i u dobru i u zlu. A možete li i bez 16, i bez 20, i bez 19, bez ikakvog uslovljavanja, bez rezervno. Njihovi mnogo verniji i značajniji koalicijni partneri su ih izdali. O tome se radi. Znate kako? Nije za gradski odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine ključna stvar da li će ostati na vlasti ili ne. Ono što je najvažnije u ovom momentu jeste da mi zadržimo percepciju ligaša koja je građena 23 godine. Mi u subotu smo proslavili 23. rođendan Lige. Naime, rođendan Lige je 14. jula, ali smo ga proslavili u subotu manifestacijom 1000 zastava, gde smo hteli prvo da okupimo sve ligaše i da ih ugostimo u Kikindi, drugo da apostrofiramo tu ideju, jednu od osnovnih političkih odredaba Lige, a to je zalaganje za autonomiju Vojvodine, noseći vojvođanske zastave, da pokažem da se mi toga ne stidimo i da mi nosimo i vojvođanske, ali i zastave Republike Srbije i da uopšte naša ta percepcija Vojvodine i sagledanje Vojvodine u okviru Srbije nije u kom slučaju problematična za državu Srbiju, nego naprotiv, mi mislimo da će Srbija biti jače i kvalitetnija država sa Vojvodinom kao autonomnom regijom. Mislim, to je svima jasno. Samo onim zlonamernim našim političkim neistomišljenicima to nije jasno. Znači, ako mi to izgubimo, tu percepciju Lige kao takve, Liga je 90. godina i nakon 2000. godine uvek bila rame uz rame sa LDP-om, sa DS-om naravno i najsrodnija tim strankama. Ako mi to izgubimo, mi smo izgubili sve. Nije veliki gubitak vlasti. To je najmanji problem. Liga čak i u Kikindi, iako ode u opoziciju, nema puno toga da izgubi. Nismo mi zapošljavali ljude po stranačkom, ja sam već i do sada rekao, pa da sad ne znamo šta ćemo sa 50 ljudi, da ih unesrećimo i da nam ostane na ulici. Nemamo mi nikakav problem u tom smislu. Ja sam ponosan zbog toga. Ali je prioritet Lige u narednom periodu da sačuva obraz i čast i percepciju stranke koja je bila takva 90. godina i koja je bila takva nakon 2000. Samo da
se vratim još na sekund na to zbog čega smo sazvali emisiju, to je da probamo ljudima da objasnimo šta se događa sa lokalnom vlasti. Šta biste vi sada mogli da zaključite? Od petka 13. Kikinda zvanično više neće imati ovu koaliciju na vlasti u kojoj su LSV, SPS sa DS-om. SVM je tu sad. Najmanji od svih, pa sam ga poslali. Ne znam šta da vam kažem, ne znam šta da vam odgovorim. Ono što je sigurno, sigurni su 12 odbornika DS-a, sigurni su 5 odbornika Lige, to je 17. A ste li sigurni u tih 12 DS-a? Nisam ja siguran ni u 5 odbornika Lige socijaldemokrata Vojvodine, da vam kažem, mislim, niko više ni u što ne može da bude siguran, to je nešto najgore što može da nam se desi. Ali šta da radimo, to je posledica tog naopakog zakona o raspolaganju odborničkim mandatima i to je jednostavno tako. Ljudi se prodaju na političkom tržištu. Kako biste vi to drugačije nazvali? Šta promjena ideologije? Sad sam ja shvatio iz Lige socijaldemokrata Vojvodine da mi je ideologija Srpske napredne stranke zato što poslednjih godinu dana želi da ide u Evropu mnogo bliski i bolje. Pa nemojte, molim vas, nismo deca. Jasno je, tu potpuno se radi o nekim ličnim interesima, ali se ti lični interesi naravno sklapaju sa nekim opštim interesima i jednostavno to je politika takva kakva jeste, koju ja vrlo često baš ne razumijem sasvim dobro. U stvari, htjela sam od vas da čujem da li ste imali neki hitan sastanak nakon poslednje neuspele sednice, da li ste pokušali da nađete neki rezervni plan da ipak sačuvate većinu? Nakon što je Miloš Latinović kao predsjednik Kikindskih socijalista rekao da mi smo sinoć potpisali nešto sa SNS-om, mada ja to još nisam videla, da li ste i posle toga seli sa njim i sa ovom Dobronićem, Šandorom Talpa i mi pokušali da vidite da li je to konačan stav socijalista ili tu još nešto može se promeni, imajući vidu da se do sada već funkcionisali? Sa socijalistima mi nismo razgovarali u tom smislu i mi to smatramo njihovim nekim definitivnim stavom. To što ste vi videli na sednici, da ne ulaze u salu i videli u medijima. Znači, lično kontakta, ponovnog sastanka, da vam on to saopšte, ljudi, mi napuštamo koaliciju, toga nije bilo. Nije bilo oči u oči saopštiti, hvala vam na saradnji. Ne, sa nama nije bilo. Mislim, možda je verovatno bilo sa DS-om, ja to ne znam, ali ne verujem da je njima to bilo lako i jednostavno. SPS je mnogo više sarađivao sa DS-om i SPS je bio mnogo značajniji faktor u dosadašnjoj vlasti od Lige socijaldemokrata Vojvodine. To je svima bilo jasno. Iako imao manji broj odbornika. Iako imao manji broj odbornika. U redu, to je tako pa je tako. Oni su bili taj jezičak na vagi koji je prevagnuo da uopšte ova koalicija i funkcioniše do sada. I tako i u državi, i tako i kod nas. I ja to potpuno razumem. Ja ću se opet vratiti na Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Mi smo se podrazumevali, mi nismo imali drugi izbor sa MDS. Niko nije mogao ni da pomisli da bi Liga socijaldemokrata Vojvodine uopšte mogla da razgovara sa Srpskom naprednom strankom. Desio se neki pomak, mi smo razgovarali po prvi put. I naš tretman, naša pozicija u toj koaliciji se momentalno promenila. Nabolje za nas. Nismo mi dobili nova funkcionerska mesta, daleko od toga. Ali smo došli u poziciju da možemo uopšte da utičemo na bilo šta. Na rebalans budžeta, naši predlozi su donekle usvojeni. Ono što na čemu ćemo insistirati jeste i učešće u kreiranju budžeta ukoliko uopšte budemo u poziciji da učestvujemo u tome. U kreiranju budžeta za narednu godinu, o nekim suštinskim stvarima od kojih ja mislim da nema važnijih u gradu. I šta možete reći ako pogledate ovih prethodnih godinu dana? Šta ste uspeli da uradite? Koliko se koalicija bavila sobom, imajući u vidu da je SNS bukvalno od maja 2012. najavljivao doći će do preokreta u Kikindi, u smislu drugačije će izgledati odnos snaga, drugačije će biti konstituisana vlast, vreme je pretio javno, najavljivao i očigledno sad se to obistinilo. Ili ajde, vidjet ćemo 13. Možda nije, ali po ovim potpisima i sazvanoj sednici. Pa jeste, sazvanoj sednici i sve je to u redu. Nekako mi realnije izgleda da posle tri propale će oni sad da skupe tih svojih 20 ruku sa prstima gore. Mislim da oni imaju 19,5 odbornika i mi 19,5 odbornika. Da je trenutno takav odnos snage. Ili ti do petka 13. možeš mnogo toga da se uradi? Pa možda i može. Ne znam. Stvarno ne znam šta da vam kažem,
ja nekako ne znam da učestvujem u tim igrama. Ja bih bio veoma loš, ali ja i sa našim bivšim članom Sivčinom, ja sam imao jedan ili dva relativno kratke razgovora. Loše ste u ubeđivanju, ne. Šta bih ja mogao da vam ponudim da vi ne promenite mišljenje? Ja njemu nisam ponudio ništa i nisam ga zbog toga zvao i to sam vrlo jasno rekao. Samo ga sam ga nazvao da ga pitam šta je odlučio. I on je meni rekao da je 95% odlučio da pređe u drugu stranku i da napusti ligu. On sam ja rekao, pa mislim, ako ali kako rekao, 95%, znači da je bilo još tog malog procenta gde se on nadao da ćete mu nešto ponuditi. Ne, ja sam mu rekao da doda tih 5%, 95% i da završi priču. Verovatno se pogrešio. Mene je to uvredilo. I nisam jednostavno mogao drugačije da reagujem. A u politici ne smete biti uvredljivi? Pa verovatno. Ali dobro, ima drugih ljudi oko mene, nisam ja jedin koji o tome odlučujem, pa oni su, mi uvek jedni druge na neki način kompenzujemo. Da li vi sad u stvari hoćete da potvrdite koliko je politika prljava? Kad običan narod kaže, ah, oni lažovi, treba imati ne znam kakav obraz da bi bio političar, to su sve ono rekla kazala, priča koje vi čujete svakodnevno. Jel vi sad ovako iz ovih priča u stvari hoćete kažete, ja hoću da pokažem da ja nisam takav ne. Političar lično, Ali eto, sticam, ali eto, učestvujem to se ne isplati. Ne, neću to da kažem. Nema dana da se ne zapitam otprilike što mi je baš ovo trebalo, zbog čega mi je bilo potrebno se bavim politikom, i nema dana da ne nađem barem 10 dovoljno dobrih razloga što sam to uradio. I ja sa mojim prijateljima i kolegama na poslu, ja uvek apelujem na ljude koji su u svakom pogledu ostvareni. Znači, finansijski samostalni, da se bave politikom. Potrebno je mnogo više ostvarenih i stabilnih ljudi u politici. Vi sa mnom nikada ne biste mogli da razgovarate u tom smislu. Nikom nije palo na pamet da mi ponudi bilo šta i bilo kakav prelaz u bilo koju drugu stranku. Zašto? Zato što nešto što sam ja moralno mnogo, ne znam, stabilniji od drugih, nego jednostavno što ja to ne razumijem i nema ni jednog jedinog uslova pod kojim bih ja to uradio. Ja bih volio da ima mnogo, bilo bi sad stvarno pretjerano da kažem ljudi poput mene, ima nas mnogo takvih u politici, ali bih volio da nas bude mnogo više. I onda takvih problema ne bi ni bilo. I sad kažete mi, dakle, kad pogledamo tih godinu dana ove koalicije, posle izbora u maju 2012. evo sad, septembar 2013. lepa godina je zaokružena, ako zaobiđemo i tu letnju pauzu, onaj period dok je trebalo se konstituišete na lokalu, šta biste mogli da kažete, šta je obeležilo za građane Kikinske opštine, ne politički u smislu vašeg pregovora, nego šta je to boljitak koji Kikinđani osjećaju zahvaljujući radu takve koalicije i takve vlasti? Ne zavisi puno toga od same koalicije na vlasti. Mislim, te teze da je ovo najgora vlast od Turaka pa do danas, pa da nema gore vlasti, to su besmislice, političke besmislice na koje možda neko naivan i nasedne. Nije ova vlast ni mnogo gora, ali ni mnogo bolja od prethodnih. Nije ni vlast od 2004. i 2008. kada je Branislav Blažić bio predsjednik opštine, je bila katastrofalna i najgora u istoriji Kikinde. Ni slučajno. Evo vam podatak, sad ću vam pročitati. 2006. godine budžet Kikinde je iznosio 1.200.000.000. Prošle godine je iznosio 2.100.000.000. 2006. 7. 8. godine je za direkciju izdvajano 650 miliona, znači 50% budžeta. Pa 525 miliona, znači tu negde oko 45%. Znači, izdvajano je te tri godine od 45 do 55% budžeta. 2012. godine mi imamo izdvojenih i prošle i ove godine mi se krećemo oko 22 do 25% budžeta čine sredstva izdvojena za izgradnju grada, koje su namenjene direkciji za izgradnju grada. To je upravo ono što vi mene pitate. I to je ono što ljudi uočavaju. Da se ne vidi, budžet je fantastičan. Mi imamo budžet skoro za bezmalo duplo veći nego pre 4 godine. Tako.
I trebalo bi da je duplo više toga vidljivo što je urađeno u gradu. Nije. Zato što su manja sredstva izdvojena za direkciju, znači duplo manja sredstva su u nekom realnom iznosu izdvojena za izgradnju grada nego 2006. 7. i 8. godine. Kako ja mogu da kažem da je Blažić loše radio? Pa ne mogu da kažem. Ne mogu da bude toliko neozbiljno. Ja nemam konkretnih dokaza da je nešto preplaćeno, da je bilo tu političke. To sudski nije dokaz i mi to nikada nismo ni tvrdili, niti ćemo tvrditi. Niti očekujemo da za, recimo, naše članove Lige socijaldemokrata Vojvodine koji su na eksponiranim tim funkcijama, neko to tvrdi, ako to nije sudski ili bilo kako valjan dokaz. Mislim, to je suština političke igre. Nije suština političke igre izjaviti da je ovo najgora vlast koja je postala u istoriji Kikinde. To su totalne gluposti, da se razumemo. Ali, kad ja ovo kažem, to izgleda kao jedna vrlo žestoka kritika. Isto tako, 2006. godine za socijalno davanje je izdvojeno 16 miliona, a ove godine je izdvojeno 160 miliona, znači 10 puta više. Za bezmalo duplo više je izdvojeno za kulturu u odnosu na prethodni period. Tako da je taj budžet totalno pretumban, ali mislim ne namerno, nego da je jednostavno ekonomska situacija u Kikindi diktirala takvo kreiranje budžeta. Ali, ukoliko bismo bili u situaciji da odlučujemo o sledeću, o budžetu za narednu godinu, ne bismo pristali ni na kakvu kompromisnu varijantu, recimo, a da sredstva namenjene direkciji budu ni slučajno ne bi smela da bude ispod 35 do 40% budžeta grada. A to je ogroman novac i to bi bilo ono što se vidi. Ulaganje u gradsku infrastrukturu i to je u krajnjem slučaju nešto što može da zamajac i maloj privredi i srednjim preduzećima i nešto na što se ona oslanja. Dakle, vaša poruka je nema onih vidljivih radova kao u vreme Blažića na ulici. Ali smo mi mnogo siromašniji i mnogo veći broj ljudi je dobilo neku vrstu pomoći samo da bi preživeo. Da, nije baš tako. Mislim, nema vidljivih radova, ali je urađena kanalizacija u dobrom delu ulica. Urađeno je krpljenje rupa, pa i to košta. Pa je urađen je taj takozvani geoinformacioni sistem, takozvani GIS. To je sistem koji apsolutno omogućava, to je direkcija uradila, koja omogućava investitoru kada dođe i hoće da vidi kako je stanje određene parcele za koje je zainteresan, da on dobije sve podatke momentalno od infrastrukture, svih katastarskih podataka, tako je meni objašnjeno. Ja sad nisam u toj sferi pa ne mogu tačno da objasnim, ali mi je pojednostavljeno objašnjeno koliko je to važno, recimo, kao usluga budućim investitorima i budućim privrednicima. Ne moraju biti samo strani investitori, ja bih to najviše volio su domaći, ali... Ali investitori neće ni zgradu da grade, a kamo li nešto drugo u Kikindi? Pa to je globalni problem. Ne može Kikinda rešiti taj problem, da vam kažem. Svi, gledajte šta se dešava sa Somborom, šta se dešava sa Zrenjinom, šta se dešava sa Vršcem, Vrbasom. To je sudbina, Kikinda deli sudbinu malih gradova u Vojvodini i u celoj Srbiji. Jednostavno, veliki gradovi rastu, mali gradovi se gase, ali ja mislim da nije problem grada što ima manji broj stanovnika, mnogo je važnije kako ti stanovnici žive u njemu, da li žive kvalitetno ili ne i da li imaju čega da žive. A tu je već problem privrede. Pa jeste problem privrede, ali ja nekako mislim da sva dešavanja u Kikindi svuda su ciklična. Mi smo do sada bili u nekoj silaznoj liniji, ja se nadam da ćemo krenuti u uzlaznu fazu. A da li biste mogli da istaknete nešto kao veliki uspeh ili nešto kao pozitivnu stvar u ovih prethodnih godinu dana? Urađen je Svetosavska ulica. Završen je Dom učenika koji je prelep. Koji je stvarno toliko lep i koristan objekat i koji će, ja mislim, tek biti iskorišćen i koji ima neki svoj kapacitet. Urađena je kanalizaciona mreža. Očišćeni su putevi, dosta toga je urađeno. Nema neke vidljive velike investicije pa da se za to uhvatimo. Vi kad izađete u grad, vi vidite da je to sve skockano, sređeno, to sve je vrlo pristojno izgleda. Ljudi koji dođu u ovaj grad ne vide Kikindu kao ruiniran grad. Imam utisak da su pre
Kikinđani koji su otišli negde pa su vratili, pa su više skloni, oni skloni tim kvalifikacijama nego ljudi koji dođu prvi put u Kikindu. Kikinda je jedan lep grad, se razumemo. Arhitektonski, urbanistički rešen, kome je privreda, kome su veliki giganti posrnuli, ali ni to ne reši problem, to je problem jednog vremena. Vi istovremeno nikada niste imali toliko bogate i moćne paore kao sada. Naši paori sa velikim površinama zemlje koje obrađuju su među najbogatijim ljudima u Kikindi. I to tako treba da bude i to je dobro. Znači, situacija se menja, ali vidjet ćemo u kom pravcu se menjati. Ja sam optimist, umeren. Vi lično na čelu bolnice kao direktor, kako biste ocenili vaš mandat u prethodnih godinu dana? Zadovoljan sam. Nisam srećan, ali sam zadovoljan. Kada ste stupili na funkciju, stupali ste u trenutku kada je upravo na našem programu emitovan ciklus ispovesti kikindskih porodilja. Da. I one su bile prilično nevesele i tu ja stalno ponavljam, najviše je bilo primedbi na međuljudske odnose, na komunikaciju, na lepu reč. Osim što smo tada snimali one spavačice koje su umeđu vremenu prilično obnovljene, prozori nažalost nisu. Pa sad, to je samo jedno odeljenje bolnica, možda najvažnije ako nam se tamo rađaju deca. Pa dosta toga smo mi sredili. Prosto ne mogu da nabrojim sve što smo sredili. Počeo od stvari, od ovako banalnih stvari koje sam ja pokušao promijeniti 7-8 godine. Da ne može u bolnicu da uđe ko kako hoće i ko kad hoće. Da se vidi da je to jedno uređeno ustavno sa određenim vremenom za posetu, određenim vremenom za ulaz i izlaz, da je to jedan sistem koji funkcioniš. Pa da smo se izborili sa bubama u bolnici, što je bio neverovatno veliki problem. Koliko god to nekom izgledalo smešno, to je bio užasan problem godinama unazad. Dakle, definitivno nema buba ni na odeljenju dijalize koja je nešto... No, ima ih u tragovima, to će vam je to... I to smo uradili u saradnji sa našom veterinarskom stanicom koja je posao odradila perfektno, šta da vam kažem. Znači, to smo uradili, imamo posteljine. To je za nas bila imaginacija teška, da mi imamo tri kompleta posteljine, presvučemo bolesnike. Nije problem nikad bio u sestrom, nego bio problem u nedostatku materijala. Pa smo zanovili krevete, dobili smo jednu veliku donaciju od Crvenog krsta. Sad smo dobili od pokrajinskog sekretarijata nove krevete, kompletno ćemo zameniti krevetu intenzivne nezi, napraviti poluintenzivne negi po internoj hirurgiji i neurologiji. Kupili, zahvaljujući sredstvima opštine, portabilni ultrazvuk koji funkcioniše, na kojem je urađeno 400 pregleda, otprilike za neki 6 meseci. Ne kupili smo set ortopedskih instrumenta koji valjda ćemo nekako platiti, valjda će nam opština prebaciti to što je obećala. Kupili smo nov elektrohiruški nož sa posebnim performansama koje omogućavaju našim hirurzima da izvode kompleksnije laparoskopske operacije. Jel vi lično koristite taj nož? Ja lično ne, ali doktor Ljubav koristi, jer ja nemam potrebe, ja radim vaskularnu hirurgiju, on nema primjenu u toj vrsti hirurgije, ali ovoj laparoskopskoj se koristi. I on ne bi mogao da uradi prvu laparoskopsku operaciju debelog creva u Kikindi, da nije imao tu opremu. Sve stvari koje sam nabrojao, zahvaljujući opštini. Ja to nisam se ni setio da pomenem. Zahvaljujući opštini, smo rekonstruisali toalete na hiruškom odeljenju koji su bili u katastrofalnom stanju. Zahvaljujući opštini, sada ćemo zameniti, reparirati kotao za grejanje, pa neki parni kotao izbaciti iz upotrebe, pa uraditi neku reviziju na jedan jednostavniji sistem i tako dalje. Ja to sam baš ne razumem sasvim, ali uglavnom napravit ćemo uštede i na tom planu. Tako da smo jako puno toga uradili. Koliko se sada pacijent Kikindske bolnice osjeća dostojanstvenim? Kada je već prinuđen da je bolestan i da mora da traži lekarsku pomoć, ako ga smestite na neko odeljenje, koliko on dostojanstveno može da čeka izlečenje? Pa ja mislim da može dostojanstveno da čeka izlečenje. Samim tim što ne leže u pocepanu posteljinu i dušik star 30 godina natopljen koje čime, samim tim što može da ode u dostojanstven toalet, samim tim što je imala uglavnom 90% lekova koji su nam potrebni, to imamo, samim tim što ima obezbeđenu dijagnostiku, ja mislim da je to to. Naravno da to nije dovoljno i da uvek treba težiti. Ja nemam iluziju o tome da ću imati 100% zadovoljnih pacijenta, to je nemoguće.
Ali je jako veliki pomak ako mi imamo, ako mi smanjujemo broj nezadovoljnih sa 30 na 20%. Ili, daj Bože, za koju godinu na 10%. Ja ću biti prezadovoljan. Naredne godine, ono što, ako ta pomoć opštine, odnosno sredstva koje su planirane ove godine u budžetu, znači mi smo ove godine dobili, planirano je 15 miliona, dobili smo sada svega 4-5, od opštine za zanavljanje opreme i dobili smo 10 miliona u vidu radova koje će nam raditi direkcija. To su veliki pare, mi nikad nismo dobili toliko. Ja sam u tom smislu zadovoljan, ja bih presrećen, to tako ostane. Koliko je to vaša zasluga što opština više novca izdvojila, koliko uticaj medija, koliko činjenica da su vaše kolege iz opštine takođe morale da ulaze u tu bolnicu te da vide da je stvarno pomoć je neophodna iz budžeta? Ulazili su oni ranije, ali nisu pomagali. Tako da, toliko. Tako da, to je zasluga svih nas. Ja mislim da je bolnica apsolutno opšte interesu. Što bi to bilo moje zasluge? Mislim, ja sam, i vi ste na tome indirektno radili. I sa onim serijalom sa ginekološkog odeljenja kojim ja nisam bio oduševljen uopšte, ali to tako, pa je pa, tako. Pa bili ste vrlo namrgođeni, budemo iskreni, jer vam nije bilo baš sve uvijek, jedno. Uvijek mi je bilo zlo kad sam gledao taj prilog, jako me to pogađalo. O, iskreno. Ali sve dok ne prikažete stvari kakve jesu, ljudi ih gledaju možda lepše no što jesu. Da. Ja sam to malo subjektivni i to je nas nateralo da mi imamo dva nova porođena stola u porođenom bloku. Prozore nismo zamenili, ali smo ih potpuno reparirali. Znači stavili nove roletne, stavili bolje one diktum gume, tako da tu nemamo nikakav problem. Zamenili pločice, zamenili taj, sve ono što ste snimali što je bilo odrpano i onako kako bilo, dođite sad pa snimite pa ćete vidjeti kako izgleda. Pa, mislim, ne kažem da je i sada savršeno, ali je daleko bolje nego što je bilo. I činit ćemo i u buduće da to bude bolje. Podstakli ste i vi i mi ljude da doniraju. Mi smo imali ta dva stola koje smo kupili, bolnica je uložila svega nekih 150.000 u jedan sto. Jedan nov porođeni sto smo imali kao donaciju od anonimne donatorke, to je stari bračni par, suprug te žene je Kikinđanin poreklom i oni su želi to da doniraju, ali jedini njihov uslov je bio da se ne zna da oni ostanu potpuno anonimni. Mi su dali 5.000 eura za porođeni sto. Naši mali privrednici skupili oko 150.000 i mi smo kao bolnica dodali 150.000 i kupili smo još jedan porođeni sto. Znači tu smo stavili tačku na porođeno odeljenje. Ostavim još neonatologiju malo da dotiramo. Nama su najveći problem nedostatak beba, da vam kažem. Sad je to primarni problem. Ali šta da radimo, tako je pa tako. Koje odeljenje je sada najopremljenije? Šta biste rekli? Hirurgije. Hirurgija najopremljenija. Ali ne zato što sam ja hirurg. I zato što je prethodnih 20 godina, što se ne sećam kad je direktor bolnice hirurg. Nije to zbog toga, odmah da vam kažem. Nego je hirurgija tehnološki najzahtevnija. Ona je najskuplja. I u potrošnji sanitetskog materijala i u svoje opremljenosti. Oprema internog odeljenja vredi kao pola naše jedne operacijne sale, govorimo u finansijskom smislu. Tako da su kod nas i kvarovi katastrofe. Mi smo od 4 operacijne sale, u 2 imamo potpuno nove operacijne stolove. Recimo, sad radimo na nabavci sterilizatora, doktor Jakovinić tu pokušava nešto preko Rotary kluba, čak i izvesno da će uspeti. Tako zanovit ćemo krevet u intenzivnoj. Ako budemo uspeli u narednih godina, u 2 dana još jedan sterilizator da kupimo, mi smo hirurgiju upakovali da može da funkcioniš narednih 5-6 godina bez ikakvih problema. Da li bilo kakvog straha da ukoliko petak 13. septembar bude datum kada se prekomponuje vlast, a definitivno ako se to desi da će ta nova vlast drugačije krojiti budžet, biti neki rebalans, ima li straha od vas da bi oni mogli da uskrate planiranih 15 miliona za bolnicu? Nemam ja taj strah. Mislim, imajući vremenu vidu da 15 miliona naspram 2 milijarde i već koliko da, je procentualno minimalno, naravno. Zanemarljivo. Nemam ja nikakav strah u tom smislu. Ako ja kažem da mi u političkom smislu nećemo pregovarati sa Srpskom naprednom strankom zato što nam je uzela odbornike, to
što ne znači da ja sa tim ljudima ne mogu da komuniciram. To ima masa mojih poznanika i ljudi sa kojima ja sasvim normalno komuniciram. Da li tu u stvari pomaže ja jako tu... što recimo i sve na svim odbornika lekara u bolnici? U smislu pa, da treba povećavati iznos iz budžeta za zdravstvo. Pa sigurno da ima. Druga stvar, ja sam mislim da... Doktor Blažić je bio moj direktor pre 20. kusur godine koji mi je dao specijalizaciju. Ja s njim imam izvanredan odnos. Ja, nas dvojica u principu nikada niti smo imali bilo kakav problem, niti ćemo verovatno imati. Tako da, lekari koji su u politici u principu svi rade u interesu bolnice. Mislim da tu nema nikakve logike niti razloga bude razmimoilaženja. Tako da ja očekujem potpunu podršku i potpuno istu podršku i od strane ove ako ova druga koalicija grupacija dođe na vlast. Ne očekujem tu nikakav problem. I za kraj moram da vas pitam, šta je sada vaš utisak? Da li ste vi veći autoritet kao doktor Milan Mitrić, hirurg u Kikindskoj bolnici, da, ili kao Milan Mitrić, predsednik gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine? A šta vi mislite? Gost odgovara na pitanje. Pa, naravno da je meni najveća želja i da budem autoritet kao lekar Milan Mitrić i vaskularni hirurg. To je uvek, mislim, i bilo i ostaće na listi mojih životnih prioriteta. Ja ovo, sav ovaj angažman koji neću ni najmanje da potcenjujem i kome sam ja, i ono što sam rekao na početku, kad se svaki dan pitam, Bože, što mi je ovo trebalo, onda se setim da sam rešio pitanje portirnica, da sam rešio pitanje buba, da sam rešio pitanje posiljenja, onda budem jako zadovoljan. Jer ajde budemo iskreni, da sam duplo bolji vaskularni hirurg, da imam duplo bolje organizatorske sposobnosti i da sam troduplo sposobniji, da nije bilo politike, ja nikad ne bih bio direktor opšte bolnice Kikinde. Mada je rukom srce mene na to mesto izlobirala i predložila Demokratska stranka, a ne Liga socijaldemokrata Vojvodine. Ali taj naš koalicijni, znači odnos, doprineo tome. E, to je ono što nekako ispalo da jedno bez drugog ne može i onda kad je to već tako, ja i nastavljam sa apelima ne samo na moje kolege, nego na masu vrednih i sposobnih i pametnih i ostvarenih i bogatih ljudi u Kikindi da se bave politikom. Jer će preko politike uspeti da ostvare nešto što im se u ovom momentu možda čini sad nedostižno. I da ne prepuštaju stvari u ruke ljudima koji su za sitne usluge ili iz bilo kojih drugih razloga spremni da promene stranu i da okrenu leđa do jučerašnjim drugovima i političkim prijateljima. Neka to bude i vaša poruka za kraj ove emisije. Hvala vam najlepše. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste nove priče Veka televizije, u njima doktora Milana Mitrića. Ostanite i dalje uz nas.